Омілене школе. Конечно, смо се преселили. Яо, какав неред. Буба швабе. Све сломлено. Како ћемо да живимо овде? А види каква велика буба шваба пузи по мом кревету. О, а знам шта да радим. Избацит ћу стари и наручити нови намештај. Имат ћу овакву собу. А види, Среда? Јој, како светло, моје очи. Не могу да гледам твоју шарену собу. Ја ћу урадити овакву. Како мрачно и досадно. Затвори. То се зове стил. Купит ћу пуно добрих ствари. О, отворит ћу, сигурно је то моја наручба. Прођите. О, то су моје полице. Добар дан, уђите. Како сам срећна. Каква лепа полица. Овде ће стати много ствари. Кревет за господђицу је спреман. Играчка су такође постављене. Завршни додири. То. Остај да ставимо рибицу и окачити слику. Јастуци на кревет. То је то. Супер, хвала вам. Ћао, ћао. А ви сте најболји мајстори. Е, сад је то заиста дивна соба. Пресречна сам. Престани већ. Идем у свет боје доброте. Ја ћу све урадити сама. Сладка звездица. Шта то ради? Морамо обележити територију. Готово. Шта је то? Не смеш улазити на моју територију. Ствар, донеси ми кутију. Пожури, имам пуно посла. Коначно, поклопац не треба. Дакле, шта имам овде? Црне даске, одлично. Зашто тако галами? Ово ћу за сад ставити овде, а ова ће ми требати. Ствар, додај ми бушилицу. Баци ми. Зубчаник, још један. Да, ја сам прави мајстор. То је то, кревет је спреман. Ствар, дај ми грађевинску хефталицу. Хвала. Направит ћу надстрешницу за кревет. Потребно је неколико минута. Сада украси. Узет ћу картон и залепити га на зид. Имат ћу позадинско осветленје. И њега треба залепити. Ствар, иди тамо. Јеси се заглавио? Ствар, у реду, могу и сама. А ти иди одавде. Узет ћу синтепон. И залепити га овде. Јао, какав мекан и зид. Али нешто недостаје. Шта, ствар? А ти ниси глуп, управу си, треба ми боја у спреју. О да, сиви облаци подижу расположење. Ставит ћу завесе. Јао, величанствена мрачна и јазива соба је спремна. Никад не бих ушла тамо. Мало декора. Лепих црних ствари. И глобус. А овде ће окачити своју црну љуљашку. Веома сам задовољна, ја сам геније. Там, тара, там. Јој, какви су то ужасни звуци. Не чује музику. А, то Среда свира. Добро, онда ће узети свој звучник и микрофон. Да, мој омилени розе микрофон. Певат ћу своје омилене песме. Да, ради. Ла-ла-ла-ла. Јао, како гласно. Знам како да елиминишем сметње. Волим гласну музику. Ко је исключио светло? Шта се десило? Сад ће бити мој омилени плес. Мрачни плес. А, ево у чему је ствар. Па добро, видет ћеш ти, Лени. Шта? Опет светло? Тако је. Ствар, дођи овамо. Морамо нешто учинити.
Ej, ne, ne, diraj to. Ne može, pusti to. Ostavi ga, dok te lepo molim. Neću. Oj, oj, stvar je pala u akvarijum, sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovde? Utopio se. Prestani da paničiš, nisam utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Okay. Tako je, uskoro će stići. O, već je stigla. Evo je moja naručba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovde. Hvala, čao, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice, obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, njam, divno. O, ja sam gladna, stvar. Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo? Šta je to stvar? Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše, nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba. Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlavat ću Enid. Enid. Šta je? Kakav užas! Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smješno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. Disko kugla izgleda baš moćno. Plesaću do jutra. Da je toliko svetla. O, kačit ću je ovde. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao, društvo. Imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posetu. Zabavit ćemo se. O, stigli su. Dolazim. Pogledajte kako je lepo ovde. Hajde da zapalimo selfie. A ovde mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfie. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? Bežimo odavde. Brže. Bolje da budem kod sebe. Imam ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. O, stvar, šta to radiš? Jel to voziš fingerboard? O, jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme. Ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču. Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Please. Dobro, daj da vidim. Ne, stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te je oterala? Prestani, pusti moju kosu. Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar.
Dosadilo mi je to. Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kaves. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jo, jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Hej! Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Yes! Ćao, ćao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala.